Dešte ekipo, vaš čovjek Đoto ovde sa još jednom epizodom petka pretplatnika serijala u kome, kao i u sredi subscribera, vi meni pokazujete to što umete da uradite sa loptom i kako to umete da uradite. Za razliku od sredi subscribera, u petku pretplatnika imamo određenu temu svake nedelje, tako da sam za ovoj... Za razliku od sredi subscribera, petkom imamo određenu temu gde pokazujete određene stvari. Prošle nedelje je to bio Free Kick Edition, ove nedelje je to Freestyle Edition. Tako da hajde da odmah vidimo kakve to freestyle trikove umete da uradite. Pošto žurim na snimanje neke reklame, vidjet ćete uskoro vlog o čemu se radi. Krećemo! Šeta se kućence oko njega, a on lagano radi ATV. Eto je to, da imamo šta. Ovaj ume da uradi ATV lagano. Dva ATV-a lagano. Po načinu izvođenja, po stilu, mislim da bi mogao da uradiš par za redom, tako da probaj jedno 3, 4, 5 komada. Nema šta ovaj malecki ume da uradi, vidio sam ga već u sredi subscribera još na početku, tako da on je stari član Đota Freestyle ekipe. I vidite već šta radi, ne znam koliko imaš godina, vjerojatno imaš nekada ono 10-11 godina, ali ovo što ti radiš izgleda stvarno dobro za tvoje godine. A pogotovo način na koji radiš, ono, samo gledajte kako on pimpuje, gledajte sa kojom sigurnošću pimpuje i kako izvodi te trikove. Bukvalno bolje nego pola mog društva koji ima 22, 23, 24 godine. Htatova, amat... Šta ćeš ti čovječe u sredi subscribera, bre? Ovo je moj drugar iz klupe iz srednje škole. A, Marko! Luđače! A ovo je Trogli. Jedan od boljih freestylera na Balkanu. Evo, možete, mogli ste već i dovidjeti zbog čega. A, da vidim. Ovdje se već vidi da će biti nešto dobro. Da. Half around world, HTV. Vidimo sad. ATV, ATV. I to lagano. Mogu bi da uradi čak možda i 3-4. Vidimo sad. Ovo ide na nek. Da, lagano, vidi se da je vežbao, on je malo stariji od većine vas, vjerovatno, i vidi se da je već vežbao ranije. Evo, sad malo sklekova, da pokaže malo triceps i grudi. Op, op, evo, crossover, i to je to, ono, lep flick-up. Inače, skontao sam da su oni flick-upi za koje ja smatram lakim, teški za neki od vas, tako da ću napraviti još lakše flick-upe da možete na cool način, a mnogo lak način podići loptu sa zemlje. Ok, i ovo lepo izgleda. Lepo pimpuje, onako sitno. I HTV mu je laganica. Što si čovječ uradio samo HTV kad sam siguran da možda uradiš još nešto? Evo sad, evo, crossovera. O, sit down, crossover u sit downu. Ako želite da naučite ovaj crossover u sit downu, uskoro će biti tutorial. A ako niste pogledali tutorial gde možete da naučite kako da pimpujete sjedeći, i to imate na kanalu. Evo šta će sad uradit. Tuzani around the world. Svaka čast za ovo. Ovo je možda prvi tateve posljednjih par klipova sredi i petka da ste uradili. Joj, lagano radi. Vidi se da je onako... Da ima jako dobar osjećaj. Šta te sad ovaj uradim? ATV. ATV. I... Aj, šta će sad? Šta će sad? Hop, makazice. Makazice. Inače ljudi, sutra konačno izlazi tutorial za makazice, tako da ako već niste, razvalite to subscribe dugme dole, uključite notifikacije i ne propustite taj video koji izlazi negde oko 11.30 ujutru. Evo sad što ove radi, lep teren. Na razliku od ovih nekih gde ja snimam, ovo je stvarno dobar teren. Lepo si izvukao i kope su ti dobre. Sa pimpovanjem malo glavom, onako, dosta sigurno, op. Ureko sam te, brate. Evo, sigurica, onako, lagano ATV i sitno pimponja. Hoće neki vole, hoće. Eksplozija. Ima sad, šta će onda uvedi, ATV, i to lagano, onako, mirror ATV, onaj. Outside, inside. Šta još ima spremno za ovaj petak pretplatnika. Opa, lepo. Lepo iskombinao ovaj slap sa svojim hvatanjem između kolena. HTV. Svaka čast. Evo, još jedne eksplozije! Evo šta je sad pripravo. Uuu, tatve. Evo još jednog tateva. Svaka čast za ovaj tateva. Lepo izgledao.
Ate. Ne znam gde je moj kačke da ja stavim kačke kao ti, brate, da budemo isti. Sitno ATV onako. Uf, jedva se zadržala na kolima sad, ali ti si se lepo izvukao. To je to. Deb! Evo sad, i on radi ATV. Mogu bih da napravim čak i neku kompilaciju vaših ATV-a, pošto ima stvarno mnogo vas koji ste uradili ATV, a da nisam stavio vaše klipove u kompilacije, tako da eto, mogu bih da napravim jednu takvu kompilaciju. Ajde da vidimo ovoga momka. Lepo, lepo. Dženis, Dženise, e, tako im reći da se subscribe-uju na Jota Freestyle kanal. I na tvoj kanal, naravno. ATV. Kino je majicu da pokaže svoje zimsko. Svoje zimsko telo. Evo, teniske loptice izgleda i onako. ATV dosta lako. Uuu, kako čudno ovo izgleda. Jedan od retkih koji ne savija svoje telo kad radi ATV i ja sam bukvalno vidio samo par ljudi na svetu da tako mogu da izvedu te trikove, obično si svi onako savio napred, a pogotovo i ja pre izvođenja samog tog trika, a ti onako držiš kičmu pravo, što može da ti oteža stvari kod nekih trikova. I to je to, ja sam se zapričao, završila se ova kompilacija ljudi, nadam se da vam se svidela. Ne želim da dužim, kao što sam već rekao, ovo je na brzinu snimljeno, na brzinu namontirano, pošto treba da snimam neku reklamu danas, u petak, baš posle ovoga, imat ćete priliku da čujete šta je to, ništa onako nešto ozbiljno, više je neka laganija priča, neka freestyle priča koja ima veze i sa fudbalom, i sa tenisom, i sa košarkom, i sve to zajedno je objedinjeno u jednom videu. Kao što sam već rekao, za svaki petak pretplatnika imamo određenu temu, tako da za sljedeći petak pretplatnika pokušajte da nogom, glavom, na bilo koji fudbalski način pogodite koš. Imate onaj moj video, nevjerovatni koševi postignuti na fudbalski način. Možete dobiti neku ideju iz tog videa. Mi se vidimo već sutra sa novim videom, konačno sa tim tutorialom za makazice. Sad hoću da svi vi koji ste mi tražili jednom taj tutorial za makazice napisali kad će tutorial za makazice, za škarice, da šerujete taj video koji bude izašao sutra, vidjet ćete onako cool je video, ne znam da li će vam pomoći, nadam se da hoće, pošto su makazice onako malo teži potez za izvesti. U svakom slučaju mi se vidimo već sutra sa tim videom, ako već niste deo ekipe, razvalite to subscribe dugme, budite deo ekipe i uživajte u klipovima. I zapratite me na Instagramu, @jotafreestyle, vidimo se ljudi, pozdrav!